Dobrodošli na zelenu debatu koja se zove Muške priče, da li uniforma čini muškarca. Imam dva gosta čija su iskustva interesantna. Dobrodošli mojim gostima, Vladimir Srdić, bivše vojno lice, bivši oficir Vojske Jugoslavije, čovek... JNA. Demobilisan u Vojsci Jugoslavije. Ne, oficir Jugoslovenske narodne armije, kasnije se menjao. Da, okej, slaže se, ali demobilisan iz Vojske Jugoslavije, pažljivo sam sve izučio. Znači, samo da... Znači, i Zoran Todorovski, psiholog i dobar vojnik prema sopstvenom ukazivanju. Pa prema priznanjima, prema mnogim redovnim odsustvima i nagradnim odsustvima koje su dobio i prema značnosti primjernog vojnika, koju sam nekada ponosno nosio, a i mislim i sada i ovde čuvam pored sebe, tako da bio sam dobar vojnik. Je li to s ponosom kažete, bio sam dobar vojnik? Tako da ne. Da. Drago mi je zbog toga, jer i ja sam bio jako dobar vojnik i sa ponosom to ističem. Dakle, uopšte mi nije strano, naprosto, i mislim da to je važno biti dobar, pa biti dobar i u vojsci. Gospodin Srdić, prema što kasnije dobijete reč da absolvirate, ja ću samo kratko reći. Vi ste završili Vojnu gimnaziju u Zagrebu. Tako je. Završili ste Vojnu akademiju kopnene vojske, ali vi ste inženjer telekomunikacija. Da. Kakav ste bili gimnazijalac, a kakav ste bili akademac? Gimnazijalac sam bio odličan, a akademiju sam završio sa 7.0. Prosekom. Pa da on ne vrati sa detalji, sad nisam hteo da vas... Nisam hteo da vas... Ne, ja nemam problem s tim, ja uvek sa punim ustima kažem stvarno da sam završio Vojnu akademiju u Beogradu, Akademiju kopnene vojske. I smatram da sam jako mnogo naučio i posle toga da sam bio sjajan oficir te 4 godine koje sam radio. Mnogo mi je sama Vojna akademija pomogla u daljem snalaženju života, bez obzira što sam vojsku... A snašli ste se, čućemo snašli ste se. Pa ja mislim da jesam sad iz mog ugla. Gospodin Srdić je, znači, što je meni jako interesantno, ne samo što je bio oficir, nego je završio gimnaziju, završio kopnenu vojsku, kasnije je bio načelnik Severno-Banatskog okruga i potom direktor Nacionalne službe za zapošljavanje pokrajinske. U pokrajini. Da, znači, vrlo interesantno životno iskustvo. Danas je stolarski šegrt, jedan deo vremena, je li tako? Jedan deo vremena, a bavim se konsultantskim poslovima u zaštiti životne sredine. Da. Odnosno, upravljanje otpadu, konkretnim. Svirate sjajnu usnu harmoniku, ja to odlično znam. Veliki ste ljubitelj roka i bluze, tako? Tako da, eto, i to je interesantno kada budemo pričali kasnije o vojsci. Gospodin Todorovski, ono što sam ja za njega uspeo da nađem, sem da je uspešan čovek u svom poslu, priznat, znači, uspeo sam da nađem da je jedan u stvari od kulturnih pionira, to je priča vezana za Žutu kuću, i da je to nešto što treba prosto pamtiti, setiti se toga, jer to su bili pionirski pokušaj društvenog angažovanja i to uspešni, koji su na vrlo interesantan način, kasnije nam možete nešto reći o tome, na vrlo interesantan način uspevali da izađu na kraj sa aktuelnom tadašnjom politikom, koju su u određenoj meri instrumentalizovali u korist mladih koji su tamo dolazili i okupljali se. Ok, to mi je bilo onako vrlo drago. Šta je naša priča u stvari, šta je muška priča? Mi ćemo danas osvrnuti se na ono što je aktuelna tema. Tema je da li je dobro ili nije dobro uvođenje obaveznog vojnog roka. Svako od nas će moći da svoje mišljenje. Nije nam ključ da o tome duže raspravljamo, ali pošto je to aktuelno pitanje, ne bi bilo loše da čujemo ko šta od nas misli i o toj temi. Međutim, ono što mi ovih dana čujemo, čujemo priču o budžetu, da su potrebna enormna sredstva. Jesu, ali ja nisam finansijski ekspert, iako znam ponešto o financijama, ne bih se time bavio. To ostavljamo ljudima čija je struka. Čujemo mnogo toga o bezbedonosnom kapacitetu te mere, odnosno o tome da je to dobro ili nije dobro za bezbednost zemlje. Mislim da i to struka treba da odluči, iako ja tu uvek vidim jedan ideološki prizvuk, to ćemo videti i kasnije. Ono što se manje spominje, o čemu se manje govori, jeste u stvari da je ta vojska bio jedan period ubrzanog odrastanja mladih muškaraca koji su odmah posle srednje škole u jednom delu služenja išli na vojni rok. Ja sam to definisao kao prelazni period od mame do žene, kao vrlo važan period gde ste vi godinu dana bili potpuno svoji, gde vas nijedna žena nije manipulisala, da ne zamerite, i gde ste prosto mogli drugačije u životu da se postavite.
Danas i kad bi se desilo to obavezno služenje, ne bi imalo tu formu, ne bi imalo takvu dužinu odsustva. Ja sam vojsko služio na Visu. To je bilo tri dana putovanja od mog rodnog Vrbasa. Prvi put sam kući došao posle 10 meseci. Znači, 10 meseci me familija nije videla i sve. To je zaista jedan period gde vi imate veliku distancu prema svemu što ste ostavili, gde počinjete da razmišljate na potpuno drugačiji način. I ja mogu iz mog iskustva kažem da je to bio moj Mediteraneo, da sam ja oduševljen bio Visom, oduševljen bio vojskom, što je neobično. Znači, oni koji znaju da sam kao mali bio poprično razmažen, dakle, to im je neobično bilo da me vojska tako fascinirala. Ja sam dobrovoljno ostao na Visu. Moja obuka je bila 5 meseci i 22 dana, to je neka pešadijsko-mornarička, šta je već bila varijanta, i posle 5 meseci i 22 dana su me pozvali i rekli su, odličan ste vojnik bili, najbolji ili jedan od najboljih, možete da birate gde ćete u prekomendu. Ja sam rekao, ja bih da ostanem ovde. Ali kažu, niko ne ostaje na Visu, svi beže odavde. Ja kažem, meni se tu baš sviđa. I odatle moj poriv da stalno mojim sinovima, a imam ih dva, imam i unuka, stalno govorim, nikad niste bili u vojsci, šteta što niste bili u vojsci, videli bi koliko možete u životu kada biste se jednom popili na vrh nekog brda tamo sa puškom i traljezom na leđima, mislili da ne možete ni korak više da napravite, a onda pređete još 10 ili 15 kilometara s istim tim osjećajem. Ne mogu više ni jedan korak, ali nezaustavljivo idete napred. To je tema o kojoj bih ja voleo da mi danas govorimo. Da prenesemo lična iskustva, da podsjetimo da ta vojska i druženje u toj vojsci donosi niz novih saznanja, niz novih dimenzija u životu mladog čoveka i da i o tome treba da razgovaramo kao bitnoj stvari kada se o tome bude odlučivalo. Ajte, ja ću samo kratko ću ovo dati, pa ću dati gostima reč. Nekad i sad, obaveza je uvedena sa Francuskom revolucijom i Galskom republikom. Obaveza služenja vojnog roka. Galska republika bila je ugrožena sa svih strana, i vođe Francuske revolucije su rešile da uvedu obaveznu vojnu meru kako bi se s tom mobilizovanom silnom masom zaštitili od potencijalnih neprijatelja. Do tada praksa je bila da plemstvo obavezno služi vojsku, a seljaci su samo po potrebi podizani, eventualno jedan deo mobilisan uz neke naknade u pojedinim fazama ili oko pojedinih događaja. Obaveza vojnog roka služenja je posebno značaj doživjela tokom perioda dva svetska rata, gde su vojske postale velike, gde su žrtve, nažalost, zbog toga bile velike, tada je doživjela svoje zlatno doba. Danas sve je manji broj zemalja u kojima se ta obaveza primenjuje. Ovo ćemo se kasnije nešto vratiti. Ja bih sad voleo da čujemo jedno iskustvo, životno, autentično, Vladimira Srdića, od toga kako i zašto u vojsku, do toga zašto van vojske, kakav je rezime danas posle svega toga. Vladimir, izvolite. Hvala lepo. Pre nego što počnem, ja želim samo da se zahvalim na najavi mene lično, posebno pasionirani Šegrt Stolarski, to stvarno iskreno jesam i svaki dan sam u radionici iz tih razloga. Za tebe sam donao jedan poklon, mislim da će ti koristiti. Ja sam uvek pažljiv za čoveka kome to nedostaje, dakle, pomalo, tako da... Time se zanimam kad mi je dosta ljudi, onda ode malo, sakrijem se u radionicu i... Ovo je daska. Daska za sečenje, da. Daska za sečenje, sad ja moram da uzvratim, firma se zove Bole, je li tako? Brand. Brand se, a dobro, mislim, pardon, da. Brand se zove Bole, da, okej. Ajde, vratit ćemo se na Bole, tako hvala, najljepša, rado primamo poklone, takvi smo po karakteru, tako da evo da vidite to. Vladimir, izvolite. Dobro, ja ću malo o svom iskustvu i svom mišljenju uopšte o ovoj temi, a posle toga i na kraju reći ću neke osnovne teze šta stvarno mislim o ovome. Ja sam u srednju vojnu školu otišao kao mlad, 14 godina. Teško je reći da sam mnogo toga znao o životu. Jedino što sa sigurnošću mogu da kažem, ja sam jedan od onih koji nije dobio input iz porodice. Znači, moja porodica nema nikakve veze sa uniformom, bilo kojom uniformom. Ali tada sam u svojoj osnovnoj školi u Kikindi slušao razne priče, meni je to postalo interesantno, zanimljivo, i kada sam tu svoju želju tada rekao roditeljima, oni su to podržali. Otac malo lakše, majka malo teže, ali
su me podržali, majka je plakala, naravno, kad sam odlazio, nije znala gde idem, a išao sam u Zagreb, daleko je to. I sad za tih 4 godine, prvo srednjoškolskog iskustva, kasnije 4 godine pohađanje Vojne akademije, imao sam, i mislim da će to biti možda najinteresantnije kasnije za priču, mi smo na samoj Vojnoj akademiji u prvoj godini išli 3 meseca na stažiranje. To je nama bilo stažiranje. Ja sam konkretno bio u Koprivnici i živeli smo bukvalno vojnički život. Znači, ne više kao pitomci ili kadeti Vojne akademije, nego vojnički život u sobama gde je bilo od 24 do 36, čini mi se, kreveta, sa svim onim i dobrim i lošim uslovima života u kasarnama. Ja ću ipak reći prvenstveno dobrim. Ta 3 meseca sam proveo, znači, u ulozi vojnika i prošao osnovnu vojničku obuku. Kasnije se vratio u školu i nastavio sa školovanjem u onom smeru koji sam izabrao i gde su me prihvatili kao pitomca i kadeta. A kasnije, kad sam počeo da radim, za 4 godine koliko sam radio, ako može tako da se kažem, možda neću najbolji termin iskoristiti, ali u smislu osnovne vojničke obuke, odškolovao sam 8 generacija za te 4 godine, pošto 2 puta godišnje su dolazili novi vojnici. I iskustva su, moram reći, vrlo različita. A to je vreme kada je obaveza služenja vojnog roka bila obavezna. I dijapazon je stvarno ogroman. Znači, od ljudi koji su dolazili sa jasnom vizijom, jasnom svešću, da ne samo da je zakonska obaveza, nego i sa željom da svoj vojni rok osluže onako kako treba i kako ta jedna mala knjižica od 50-60 stranica koja je i danas aktuelna, zove se pravilo službe, nalaže, što je i dan danas zakon u vojsci, do preko nekih ljudi, što bi rekli, ono, došao je i otišao je, samo zato što je zakon to nalagao, je na ravna linija, apsolutno. Bez neke velike emocije, bez neke velike želje, do vrlo problematičnih vojnika, koji su došli zato što moraju, sa jasnom svešću da to ne žele. A tada, recimo, nije postojala institucija, kako se to zove, ne mogu sad termina se setim, ono kad neko neće oružje da uzme. Prigovor savesti. Nije bilo prigovora savesti i definitivno nije imao ko kuda. I bilo je stvarno jako, jako velikih razlika u iskustvima, od ekstra pozitivnih, kao što su primjerni vojnici, do nekih koji su pola vojnog roka preležali u pritvoru. Jer ti na kraju nemaš drugi alat da nekog motivišeš, nego da ga kažnjavaš. A najstrožija kazna u vojsci je bilo pritvor. Ajde, prvo 1 dan, pa 7 dana, pa 15 dana, pa dokle ko izdrži. Sad izvinjavam se što sam otišao i na tu stranu, ali definitivno ja to moram da kažem. Ja se slažem sa vama, samo digresija jedna. Dakle, moje iskustvo je bilo da sam u vojsci prvi put sreo mlade ljude koji od rane zore slušaju narodnjake. Da. Dakle, pri tome zaista ne mislim ništa, ne kvalifikuju na bilo koji način, ljubitelj sa dobre muzike, bez obzira na žanr, ali mi je to bilo neobično. Ja se sjećam samo da je moja majka nedeljom puštala nekad neki radio Šabac i čula se poneka narodna muzika i to je jedini nekakav moj događaj pre toga. Rock and roll je tada bio u punom zamahu, isključivo smo se time bavili. Međutim, tamo sam čuo mladi ljudi koji od ujutru do uveče slušaju samo narodnjake, kao što sam prvi put čuo i one koji slušaju Hece, na primjer, ne znam, Zagrebčani su slušali, to mi tada bilo novo, nisam... Znači, taj dijapazon koji ste mogli da upoznate nije postojao u realnom životu većine ljudi. I to je bila jedna velika prednost služenja vojske. Pardon, evo. Ništa. Okej, morao sam ovo čisto kao uvod da kažem i mislim da je to u stvari rezultat obaveze. Jel? Neko je to voleo, neko je posle vojske prosto ostajao i zapošljavao se u vojsci. Neko je dolazio s namerom da završi vojsku, da kasnije krene u školu rezervnih vojnih oficira i da iz te škole kasnije se profesionalno bavi vojskom. Tada je to bio najčešći slučaj onih
koji nisu upisivali ili nisu mogli da upišu srednju školu ili akademiju, jer kada sam ja upisivao srednju školu, a ovo ne želim da se hvalim, nego je prosto takva situacija bila u zemlji, na jedno mesto je konkurisalo nas oko 70. Znači, prosto motivacija, interesovanje i, da tako kažem, odnos prema vojsci iz razno raznih razloga je bio izuzetno visok. To su 70. 80. ove godine. A neki su jedva čekali, čekali kraj. E sad, neka moja glavna teza o ovome, u celo ovom pitanju jeste dosta liberalna, u smislu da, kao što mislim da odelo ne čini čoveka, siguran sam da i uniforma ne čini muškarca ili ženu, i da je to apsolutno vrlo, vrlo individualna stvar, kako se ko nalazi u nekom sistemu. Ovaj sistem je malo rigidniji, malo organizovaniji, može čovek da se nauči disciplini, da ne kažem pameti, ali disciplini definitivno da, i postoje jasna pravila. Ali ta pravila, možemo naći hiljadu veza sa jednom velikom privatnom firmom ili sa jednom državnom institucijom. Apsolutno. Samo što se ovde znalo i kad se ustaje i ujutru se čita šta se radi u toku dana, uveče se prebrojavamo, ponovo legnemo, ustanemo, čitamo dnevnu zapovest da znamo šta radimo tog dana. I to su neki modeli, neke tehnike koje su meni mnogo pomogle kasnije u radu sa ljudima. Mala digresija, ja ću reći recimo da dva semestra smo imali predmet na akademiji koji se zove rad sa ljudima. To je praktično sublimacija delova pedagogije, andragogije, možda i nekih delova, sigurno nekih delova psihologije. To smo radili bukvalno dva semestra i nakon toga to primenjivali na terenu. Jedan drugome bili nadređeni i podređeni. Ali u svakom slučaju, druga teza mi jeste da vojska u svakoj državi u kojoj postoji, glavna, da kažem, funkcija, obaveza jeste da na strateškom, na taktičkom i operativnom nivou ima što bolji mogući kadar. Naravno, na ovom operativnom nivou tu govorimo o vojnicima, u ovom slučaju o profesionalnoj vojsci, nekad o redovnom sastavu vojske. I sad u celom tom konglomeratu i postavljanja i zadataka i ciljeva prosto može da dođe do mnogo kolateralne dobiti za nekog, ali isto tako i mnogo kolateralne štete. Siguran sam. Samo ću jedan primer navesti. Profesor, doktor mi može posle pomoći da li sam dobro što sam iznao taj primer, ali od sjajnih primera koji postoje, samo za 4 godine koje sam ja bio u vojsci, bilo je 10 samoubistava. Koji se tada nisu objavljivali u medijima. A to su momci koji su dolazili tamo sa ozbiljnim problemima. A morali su da dođu. Samo kao primjer, jako, jako, otišao sam mnogo u krajnost. Ne, odličan primjer. Ja ću čak zamoliti, biću slobodan, ovo je potpuno slobodna forma, da, Vladimire, da sad stanete. Okej. Pa da sad damo reč, mislim da je ovo pravi moment. Mislim da je ovo pravi moment. Vojska je, kasarna je važila za mesto gde na kapiji ostavite majku koja plače, poneku dragu, barem prvi put, kasnije bude mešovitih iskustava, i ostavite svaku logiku. Važila je da je mesto gde ne unosite mnogo logike u to što ćete morati da radite i da će vam tako biti lakše. Oni koji nisu uspeli s tim da se pomire, imali su probleme, neki od njih su tragično razrešavani. Evo, to je prilika za vas. Da li je vojska u stvari onakva kakva je bila, jedna vrsta trijumfa kolektivizma nad individuom? Da li je to nešto što danas mlad čovek teško može da podnese? Ja bih se nadovezao na ono vaše iskustvo. Srećan sam bio kad sam se popeo na vrh brda i kad sam shvatio da sam upoznao neke svoje granice. I onda sam prešao te granice i bio još srećan i zbog toga. I to me je uzdiglo, to me je usavršilo, to me učinilo boljim čovekom i sigurnijim u sebi.
Nažalost, mnogi mladi ljudi nisu u stanju da se popnu na to brdo i njihov neuspeh u penjanju na brdo, ako se rano izlože takvom iskušenju ili takvom iskustvu, može da ima tragične posledice po njih. Vojska, kao i svaka druga institucija ili kao sve, ja bih rekao, na ovom svetu ima svoje za i protiv. Da, treba naučiti ljude da žive kao kolektivna bića, treba naučiti ljude redu, treba poretku, poštovanju zakona, starijeg, iskusnijeg, svem onome što društvenu zajednicu čini uređenom, ili tako. I vojska je dosta dobro sredstvo da se ljudi tome nauče. Ali isto tako, u svemu tome postoje određen element prinude, barem je postoje u tim svi vojskama, i koji zahteva od nas odricanje od sebe samih. Nismo mi samo ostavili devojke, žene, nego smo ostavili čitave pređašnje živote. Ostavljali smo identitete. Ostavljali smo ono što smo gradili godinama pre toga, tako, iako smo mladi ljudi, i morali smo da počnemo stvari iz početka, da okrenemo jedan novi krug u sasvim nepoznatom i novom okruženju. Za neke ljude to predstavlja jednostavno preveliki izazov. Ja u vojsci mogu da pričam iz tri ugla. Kao čovek koji je imao to iskustvo služenja isto tog JNA, kao građanin, rekao bih, sa jednom obaveznošću čoveka koji sebe doživljava kao građanina, i kao stručnjak, kao psiholog. Kao psiholog, to će biti najkraći. Psihologija o tome ima oprečne stavove. Upravo ta priča. Svaka životno iskustvo jeste prilika za učenje. Šta ćemo iz tog iskustva naučiti, zavisi od niza nekakvih naših unutrašnjih faktora, prethodnih životnih iskustava i slično. I da li ćemo se na osnovu tog iskušenja ili tog iskustva izgraditi, ili ćemo pokleknuti po teretom tih nama nametnutih obaveza, to sad zavisi od mnogo čega. Psihologa i ne može da da adekvatan odgovor na pitanje da li treba ponovo uvesti vojsku ili služenje vojnog roka, zato što prosto se okolnosti to tako brzo menjaju i da mi, a mi smo jedna istorijska nauka, narodski rečeno, na jednoj generaciji vojnika u stanovima obeleži ličnosti ili karakteristike psihofizičke koje taj neko treba da ima da bi bio dobro obavljen te funkcije, a onda posle te karakteristike tražimo među kandidatima i ako ih pronađemo, mi pretpostavljamo da će i taj neko biti uspešan zato što ima te ključne karakteristike. Okolnosti se danas jako brzo menjaju. Ako ste zamišljali nekada vojnika, i takav vojnik jeste bio poput Leonide ili poput velikih, snažnih, moćnih junaka, hrabrih, neustrašivih, sa puškom u rovu, bojim se da ratovanje nekakve budućnosti zahteva neke sasvim druge ljude. Negde mislim da ako se bude vodila borba za ovaj grad ikada, pošto pričamo o našem gradu, to će biti verovatno bitka dronova, bitka između onih koje smo nekada grdili i terali da ostave džojstike i da prestanu da se igraju, pa ko je veštiji, taj će u tome uspeti. Traži se jednostavno neki set novih psihofizičkih karakteristika i kako se tehnologija razvija, neko treba da upravlja tim robotima ili tako tim bespilotnim letelicama, da na kamerama prepoznaje ciljeve i sl. Znači, to su sasvim neki novi karakteri i mi zaista ne znamo kako će se to izroditi i šta treba da tražimo od dobrih kandidata za vojnike. Ljudi koji su precenjivali psihologiju, navešću to na primjeru izboru policijskih službenika u Poljskoj pre 20 godina, pa su odabrali tako dobre karakteristike za pozornike, ali su iz pozornika, to je bio resurs iz kog su crpili one najbolje, kao koji su trebali da budu inspektori. I pokazalo se da jedan set psiholoških osobina je dovoljan za pozornika, ali je potpuno nedovoljan za inspektora. Dok pozornik treba da je poslušan, odmeren, manje više rigidan u primjeni zakona i slova zakona, inspektor treba da je prilično fleksibilan, da je domišljat, da je kreativan, sve ono što jedan prosječan policajac na ulici u suštini ne treba da bude. Tako da možemo da upadnemo u jednu veliku grešku što se toga tiče i da selektiramo pogrešne ljude za pogrešno mesto i da ih tako učinimo nesrećni. To je što se tiče psihologije. Zaista ne postoji konačan i jasan odgovor. Verovatno bi kolege koji se bave vojnom psihologijom, braneći sopstvenu profesiju, istakli puno dobrih strana, ali ja kao pripadnik tog nekog civilnog društva negde se protivim, ili kao pripadnik jedne humanističke psihologije, protivim se svakoj vrsti prinude, pa i nametanju ovakve vojne obaveze. Šta treba reći? Evo, reći ću nešto i za i protiv sebe. Prva priča o armiji i vojskama,
ovo su zvanične kolektivne, tako, kada su napaljene obaveze služenja vojnog roka, ali počinje od Aristotela, od antičke Grčke i od njegove države. Počinje priča u stvari od Platona, mislim da su tamo taj model koji sada zaživljava u profesionalnim vojnicima je ubačen u njegovu predstavu idealne države, ali ja stvarno nemam ništa protiv da se profesionalci bave vojnici koji će štititi državu, da štite tu državu, pod uslovom da iza njih postoji onaj savet filozofa, mudraca, kao najviša klasa, kao neko ko upravlja i koji izdaje naređenje toj vojsci. Nije problem u vojnicima, vojnici će uraditi sve tako što treba i kako treba, profesionalno obavljajući svoje dužnosti, nego problem je na koju ćemo i stranu krenuti i kako ćemo upravljati tom vojskom. Hoće nam zaista služiti da odbrani društvo ili možda da zavede red u društvu. Što je ozbiljno pitanje kada imate jednu tako ozbiljnu polugu moći i jedan takav ozbiljan monopol nad silom, ili tako, u jednoj posebnoj organizaciji. Ali Aristotel već kao otac tog nekog empirijskog pristupa, ne znam koliko vam je poznata država, to je bila možda jedinstvena istorijska prilika da se tako posmatraju stvari, pošto je Grčka bila podeljena u puno malih državica na malom prostoru. I imamo isti narod, iste ljude, ista kultura, ali različita organizacija društvenih zajednica po polisima, po malim državama. I nekako istorija je pokazala da su dve najhrabrije vojske bile iz potpuno opičih tabora. Jedna je Sparta, čuvena, je li tako, snimaju se filmove o tome, ona je pristekla iz potpune diktature, iz oduzimanja i svakog individualnog prava, svaki Spartanac je pre svega bio... Pobjeda kolektivizma, da? Pa da, svaki Spartanac je pre svega bio službenik svoje države, pa tek onda osoba za sebe, ako je uopšte imao i što osobno od nekakvih karakteristika. A druga koja je vojevala najveće bitke je bila Atinska vojska. Vojska koja je branila svoju slobodu, koja je branila umetnost, koja je branila filozofiju. Čuvena je bitka kod Termopila, je li tako, da oni zaostavljaju mnogo moćijeg neprijatelja. I čuvena je maratonska bitka, je li tako, i Filipides koji istrčava, nadahnut, je li tako, vojnim podvigom da saopšti svojim slobodnim građanima, Atinjanima, da su uspeli da se odupru teroru, tiraniji koji im je pretio, pokoravanju, je li tako, tog društva. Tako da, ako bih birao na koju stranu bi predložio ovom društvu da se razvija, predložio bih da to bude upravo to slobodno društvo poput Atine i da mi svi, a to je bio i moj lični motiv kako sam doživio sebe i svoj vojni rok i boravak u vojsci i zašto sam se ponašao primerno, mislio sam da sam član jedne slobodne zajednice naroda i mislio sam da branim nekakvu slobodu, poredak, pravdu, jednakost. Znači, ili ideali, ili ništa od tog ideala što se nekakve efikasne vojske tiče. E sada, šta tu još reći? Da, bilo je mnogo suicida. Izložite mlade ljude preteranom, ili tako, naprezanju, psihofizičkom. Bilo je i onoga što se zove razotkrivanje skrivene mentalne bolesti, jer je vojni kolektiv, svi smo na okupu, svi smo 24 sata na očima i drugima, i neko ko nosi nekakvu mentalnu bolest ne može da se izoluje u samoću, da je prikriva, je li tako, nego kroz te obaveze i takav način života, jednostavno to dođe do izražaja, pa se demarkira i prikaže. A onda se potencira od strane kolektiva. Kolektiv je surov. Pa ne samo to, nego morate da ustajete u 5 ujutro, morate da ispunjavate gomilu obaveza, a vi ako ste slaba ličnost ili ako nosite psihopatologiju u sebi, vi jednostavno nećete moći da udovoljite tim obavezama i počet ćete da iskazujete svoju psihopatologiju na potpuno manifestan način. E sada, kad pričamo o psihopatologiji, one najeklatantnije forme, ono što se zove psihoza, koja inače počinje u tom periodu nekakve adolescencije, da se prikazuju u punoj meri, to smo često imali kao epilog neuspešnog služenja vojnog roka, tako i prerenog oslobađanja od takvih obaveza. Zanimljivo je, svi su tada prolazili kroz vrhunsku psihološku procenu, dobar deo naše moderne psihologije potiče upravo vojnih psihologa. Profesor Sulejman Hrnjica, profesor Konstantin Momirović, svi su oni radili za vojsku i prvi nekakvi testovi ličnosti su i zaista nastale iz iskustva u radu sa tom specifičnom populacijom. Ali njima su promicali ljudi zato što prosto bez opterećenja oni su zdravi, a sa preteranim tegom na leđima oni jednostavno počinju da prikazuju patologiju. E sada, neko će reći, pa da, nije to tako loše da se to otkrije na vreme,
ali postoje jedna ozbiljna teorijska pretpostavka da ako se spreči to takozvano primarno iskustvo sumanutosti, ako neko to ne doživi, te potpuno svom ličnosti, da će uspeti da nastavi da živi kao očuvana ličnost uz manju ili veću pomoć psihijatra ili psihologa. Tako da, opet za i protiv toga svega. Ja ne znam šta bi još mogu da kažem. Što... Evo, odlično. Tačno smo došli do tačke koja nam daje šlagvort za nastavak. Ja ću otkriti jednu malu tajnu iz svog života. Pošto sam neka međugeneracija, ranije sam krenuo u školu, bili smo zakasnalo na regrutaciji. I za paklo cigareta od vojnika sam kupio psihološki test koji mi je urađen na regrutaciji. I to što sam tamo pročitao mi je bilo jako važno i od velike pomoći tokom celog života. U tom testu je bila skrenuta pažnja na jednu moju latentnu osobinu i prosto sam sa time živeo i dan danas živim i znam šta bi mi mogla biti slaba tačka i okidač. Tako da, vi ste u pravu, sjajni ljudi su to snimali, gledali to što su vam upisivali i davali kao karakteristiku je bilo gotovo hiruški, precizno i tačno. Meni je to igrom slučaja, veštva mi je pomogla. Šta sam htio da vam kažem? Dakle, tačno, trijumf kolektivizma, ali sad, kad sam, što sam stariji, ja to gledam malo i drugačije. Gledam moje momke koji su išli na exit, pa to se čeka u kolonama da se uđe, pa izađe, pa kad jedan, kad nema, kad jedan, kad svi skaču i ti moraš da skačeš, kad svi ćute i ti ćutiš. I to je neka vrsta kolektivnog vaspitavanja, pokoravanja. Jedina velika razlika, ja bih šali rekao je, mi smo u vojci ustajali u pet, a vi ležete u pet. Dakle, samo je obrnuto, ali u principu ne može se pobeći od kolektivizacije. Dogod živiš u zajednici, sve ti moraš proći taj proces. Tako da, ja bi samo da dodam, mislim da je pravi prva stvar treba vratiti porodicu, tako? Da mladi ljudi rastu u pravom porodičnom okruženju, koja je neka matrica, to je svaka i buduća kolektivizacija za pojedinca. Druga stvar, gde bi ja krenuo u neko poboljšanje našeg društva, to su upravo te kvalitetne predškolske ustanove, rad sa decom, podsticanje njihovih talenata, otkrivanje tih talenata. Treća stvar, to je popraviti školstvo, tako, uključiti prave ljude i pedagoge da rade sa tom decom, jer, nažalost, od moje generacije u pedagogiju ili pedagoške struke su odlazili ljudi sa slabim prosecima ocene. Nije to bilo nekakva cenjena struka, 10, 20, 30 godina, pa teško da od slabih džaka možemo očekivati da postanu dobri profesori. U šaste izuzetke, naravno, to govorim i, ali zaista je mainstream bio tu negde, dobar, vrlo dobar za takve pedagoške škole. Onda, ako se sećate tog našeg vremena o kome pričamo sa toliko ljubavi i sa toliko sete, nas su za rukav vukli da se bavimo nekim sportom. Postojala nekakva društvena organizacija, mislim da se zvao Savez za fizičku kulturu, koji dobija određena sredstva po broju dece koju uključuju u svoje kolektive. Vukli su nas za rukav da učimo strani jezik i da sviramo neki instrument. E, iz te priče su izlazili omladinci koji su sami hteli da idu, na primjer, na radne akcije pre te vojske i koji su taj kolektivizam nosili u sebi i potpuno ga doživljavali i proživljavali unutar sebe na jedan zdrav način. Mislim, baš ste nevjerovati, bio sam i na radim akcijama. Zato kažem, i onda je sve to nekako imao prirodan tok u tom nekakvom periodu našeg odrastanja. Mi koji vam se obraćamo, smo verovatno poslednji primerci tih ljudi 20. veka. 20. vek je bio vek odgovornosti. Početak 21. veka se nameće kao vek prava. Vi stalno slušate ljude kako imaju nekakva prava i kako traže nekakvu čast i počast da im se ukaže, a kada treba da se potegne neka odgovornost iza toga, oni se izmiču i beže od toga. Mi smo pre svega ispunjavali naše dužnosti i obaveze, pa tek onda ono što kaže, ako nas se sete, onda, onda dobijemo neko priznanje. I očekivanja. Danas je drugo vreme. Naše generacije kao roditelji su drugačiji. Ja se sećam, već generacija mojih roditelja, a da ne govorim kasnije, postojala je ta jedna vrsta vojničkog kulta. Ne znam, kod mene u porodici, pradeda je parobrodom iz Amerike došao ovde, Solunci, pa deda, rat, pa... Jednostavno, ja sam jednom momentu dobio poziv za ratište, dakle, baš za ratno učešće.
to je neka hitna mobilizacija, navrat, nanos, direktno na vrata vam dolaze i tako dalje. I sad ja sam uzeo nešto da pojedem, imao se 2 sata, 30 spremiš. I nikad to neću zaboraviti, ja jedem u kajganu koju je Marijan spremila, moj otac stoji iznad mene i kaže požuri, požuri, zakasnit ćeš u rat. Znači, to je prosto onako nevjerovatna stvar, naravno čekali smo 5 sati, sam čekao da se okupe i sve, ali nema, znate, to je taka vertikala jedna bila gde ti nisi, bare kod mene u porodici, nije bilo razmišljanja hoćeš li da pobjegneš iz vojske, da li hoćeš ili nećeš. Dakle, da se podrazumevalo da moraš ići i da, što odeš dalje, što manje tražiš veze, to si već i muškarac, jel? To prosto ishvatiš kasnije da to ima neke logike. Ali sad, pošto pričamo o tom pritisku generacije, očekivanje i sve, ja ću nešto ovde navesti, pa ću zamoliti Vladimira da prokomentariše, da to ujedno sa svojom pričom odlaska iz vojske stavi u kontekst. Vi ste rekli da su savet mudraca, savet filozofa... Pa to rekao, ne ja. Ne, okej, ali to možda ključno bi danas bilo u određivanju kuda ide ova vojska. Međutim, mi moramo znati da dok je država, bit će i armija. Dok je država poredaka monarha i predsednika, bit će i njihovog uticaja na ulogu vojske. Ja sam to nazvao ideološko-politički uticaj kroz zakletve kako su se polagale, kakav je njihov tekst bio. Znači, prva moderna jedinstvena zakleta iz vremena Balkanskih i Prvog svetskog rata glasila je: ja zaklinjem se Bogom svemogućim da ću vrhovnom zapovedniku sve zemaljske oružane sile, kralju Srbije, pa njegovo ime, jeli, prvom, svakdje u svim prilikama biti veran, svom dušom, odan i poslušan i tako dalje, da ću kralja i otadžbinu junački braniti. Dakle, ovde je kralj na prvom mestu, naravno, kralj nije samo personifikacije jednog čoveka, nego čitave institucije monarhijske koja stoje iza njega. U JNA potpuno je drugačija zakletva glasila. Iako u suštini, kad pogledate, nije daleko od suštine iz prethodne. Ja, ime i prezime, svečano se obavezujem da ću braniti nezavisnost, ustavni poredak, nepovredivost i celokupnost SFRJ, da ću čuvati i razvijati bratstvo i jedinstvo naših naroda i narodnosti. Uvek ću savjesno i disciplinovno izvršavati obaveze i dužnosti branioca svoje samoupravne socijalističke domovine i biti spreman da se borim za njenu slobodu i čast, jako važan zadnji deo rečenice, ne žaleći da u toj borbi dam i svoj život. Ok, nakon otformiranja Savezne Republike Jugoslavije, zakletva je u značajnoj meri depolitizovana. Vrlo jednostavna, kratka, glasi: zaklinjem se čašću i životom da ću braniti suverenost, teritoriju, nezavisnost, ali tu je ustavni poredak ipak ostao. Niko ne traži od vas život, ali poslušnost se traži. Od 2008. godine trenutno je na snazi aktuelna zakletva koja kaže: zaklinjem se svojom čašću da ću čuvati i braniti nezavisnost, suverenost i teritorijalnu celovitost Republike Srbije. Vlada će nam sad kazati kako je on osjećao taj ideološki uticaj u vojsci kada je već bio oficir i kada je otišao iz te vojske, da li je na bilo koji način imao i tu komponentu u vidu ili nije, to je slobodna stvar za formu. Ja ću samo još jednom prisjetiti jednog detalja na Visu, kada je brod uplovljavao u luku, kad sam prvi put došao, na kamenoj kući, nekom magacinu velikom, crvenim, gotovo krvavim slovima je bila ispisana proročanski grafit, kako bi smo mi to danas rekli: živjelo oružano bratstvo i jedinstvo hrvatskog i srpskog naroda. Dakle, prosto, i to mi je tako ostalo nekako, nekako mi je ostalo upečatljivo i ta boja i taj format i sve živo, nekako je obeležilo sve. Vladimire, ajte vi sad evocirajte te trenutke i evocirajte slobodno i ovaj neki ideološki pritisak koji se sasvim izvesno osjeća. Pa ja sam onu drugu zakletvu, što je pročitana, tu sam položio u Koprivnici. Jel? Posle tog našeg stažiranja mi smo polagali zakletvu kao da kreće sad i onaj drugi deo obuke. Pa ne mogu da kažem da sam ja to tada, u tim godinama, smatrao toliko je ideologijom i koliko je to ideološki bitno. Kasnije, svojim sazrevanjem i svojom spoznajom i društva i vojske i svega ono što me okružuje, tada sam postao svestan toga
I možda ću najbolje objasniti i taj proces mog brzog sazrevanja 1991. godine pa do 90. i polovinom 92. Onim što se dešavalo. Znači, ja sam 91. u julu završio Vojnu akademiju. Svečanost nije bila na trgu, odnosno ispred Narodne skupštine, nego je bila na Vojnoj akademiji. Bukvalno, posle same svečanosti, mi smo ušli u autobuse i svako na svoj zadatak. Ja sam, igrom slučaja, prvo dobio prvu armiju, Beogradsku, međutim, onda je neko preko veze uzeo to mesto u prvoj armiji, ja dobijem Skoplje. Odem u Skoplje, mlad potporučnik, znam da se nešto dešava, ali ne razumem baš sve šta se dešava, zašto se pripucalo, ko je pripucao, pazite, ja imam 23 godine. I živeo sam u relativno zatvorenom sistemu. Znači, jun mesec 91. čujem ja da se nešto dešava oko Knina, a ja sam svoje letovanje kao momak i u osnovnoj školi i u zabavištu provodio negde u okolini Knina. Išao sam u selo moje majke oko Bosanskog Grahova. Tamo sam bio svaki jun i jul. Ja zapucam pravo kod mog komandanta. Komandant mi je bio Vladimir Lazarević. Nisam daleko otišao od ideologije, ali tu je. Ne, bez obavezno. I kažem, ja hoću da idem u Knin. Ja hoću da branim Knin. I on mi samo pokaže gde su vrata i kaže, potporučuj se, voljno ste, ne može. Vrlo razočaran sam ja izašao iz njegove kancelarije. Međutim, tu, jul, avgust, septembar, oktobar, dešava se nešto drugo, počinjem. I ja malo više se interesujem šta se to dešava u ovoj Jugoslaviji koju ja volim. Zašto se ovo sve dešava? I u februaru, ili negde na zimu, dešava se Vukovar. Zove mene pukovnik Lazarević. Kaže, Srdiću, teo si ideš u Knin, tad nije moglo. Kaže, sad se traže dobrovoljci za Vukovar. Za 6 meseci sam ja promenio totalno mišljenje. Ja sam rekao njemu ne, po bilo koju cenu. Ja mogu da idem samo u Kikindu. Znači, mogu samo u Kikindu da branim sad. Niste me poslali onda kad sam ja hteo da idem negde. Ko zna da li bi se vratio. Ali ovaj put ne. Mislim da sam u tom periodu potpuno izgubio iz vida šta sam ja to izgovorio u Koprivnici 1998. Apsolutno. A i na kraju sam došao u Novi Sad i 95. godine najviše zbog loše ekonomske situacije generalno nas starešina u vojsci, ja sam jednog momenta odlučio da izađem iz vojske, pročitao sam pažljivo ponovo onih 50-60 stranica pravila službe, video gde ja mogu da podnesem zahtev, koliko to traje i do kad ću dolaziti da radim, a od kad ću dolaziti na posao. Tako sam tad gledao i ideologije više nije bilo. Apsolutno. Ja sam dao na odluku. Međutim, vi ste mi dali jedan lep šlagvort, moram to da kažem, dvoumio sam se da li da kažem ili ne, i to je jedan od osnovnih razloga što sam ja protivnik ponovnog uvođenja redovnog vojnog roka. Od 90. ili 91. pa preko Vojske Jugoslavije, pa Vojske Srbije, retorika je potpuno promenjena. Ja volim da gledam ovu svečanu promociju mladih potporučnika svake godine tamo, sa uživanjem. Prosto volim da pogledam. Sad sedim kući, to je bilo subotu, prošlo čini mi se, sedim kući i slušam. Radim još nešto, ali pomno slušam šta se dešava i u momentu mlada potporučnica drži govor, najbolja u klasi, i izgovara nešto što sam se ja šokirao. Izgovara da su oni spremni, potporučnici, spremni su za borbu sa neprijateljem. Mi smo uvek bili spremni za odbranu zemlje. Ja sad čujem u govoru, koji nije mogo da bude, nije ga ona samo napisala, možda je ona napisala, ali je moralo da ide
na neku reviziju u smislu kakve poruke treba prvi u klasi da pošalje u javu, sigurno. Ja sam, ljudi, bio šokiran. Znači, naši pitomci i kadeti se ovog momenta školuju za borbu sa neprijateljem. Čekajte, bre, ko je nama neprijatelj? Ko može da nam bude neprijatelj? To je sad sve ono što na mene... Nema veze s ideologijom, sadašnjom, ali ima veze sa retorikom koja je rezultat te ideologije. E, i malo ću samo da iskočim ovamo dalje oko služenja vojnog roka. Čuo sam, dve stvari samo želim da napomenem, po totalnu digresiju pravim, čuo sam da je u stvari gužva sa ovim neobaveznim služenjem vojnog roka da nema mesta. Pa neka, aj malo proširimo kapacitete, pa neka onaj ko hoće, da može da ide. Okay, Vladimir, ljudi čekaju na red. I druga, i zadnja teza moja, pa ću posle da ćemo svi dobiti priliku da kažemo u dve rečenice šta mislimo. Da, da. Razumem. Ja ću sad, imamo 15 minuta još, kućni red je takav da to traje. A ja imam jednog skrivenog gosta u publici, nekoga ko je savršeno pozvan za ovu temu i koga ću uskoro zamoliti da nam kaže par rečenica o tom muškom odrastanju, ali on se ne prepoznaje u tome kako ga ja najavljam, koliko ja vidim. Međutim, pre nego što mom skrivenom gostu, koga ja sad pravim gostu, pozivam čoveka, uživo, vidjet ćemo kako ćemo proći. Htio sam da kažem, ovo je bila anketa koju smo podelili putem uživo Savskih ulica i ja sam se malo igrao na Twitteru. U kojem tipu zemalja prevlađe obavezno služenje vojnog roka? Date su neke četiri opcije. U bezbedonosno ugroženim zemljama, 16% se tako izjasnilo, u zemljama koje ne drže do slobode i prava pojedinca, 11%, u zemljama van NATO pakta smatra da je 28% odgovora smatra da su to zemlje van NATO pakta, a nisam upoznat, 45% dosta visok procenat. Anketa je simbolična, mislim, svega par desetina glasova je bilo u pitanju, dakle, ovo je prosto više kao šlagvort nego kao ozbiljno istraživanje. E, sad ću vam ja ovako reći. Bezbedonosno ugroženim zemljama, da, Izrael je zemlja koja je ugrožena i gde je obavezno služenje vojnog roka i gde ćete na ulicama videti, ja sam panično uplašen bio u Izraelu, dakle u javnom prevozu, bilo gde na pijaci, deca neka, za mene su to deca, ja ne mogu da ocenim da li imaju 15, 16, 17 godina sa metkovima u cevi i prstima na obaraču, šetaju, idu okolo u civilu, voze se s vama u autobusu. Znači, jedno iskustvo, ali vi vidite da oni savršeno vladaju situacijom i da se niko zbog toga ne uzbuđuje, sem nas iz JNA koji smo navikli da se s oružjem jako pažljivo mora postupati. Međutim, šta ćemo sa Švajcarskom? Ko Švajcarsku ugrožava? Kad je Švajcarska napadnuta? Gde je njena bezbednost? Kod njih je obavezno služenje vojnog roka. Potom u Brazilu, koji je poslednji put ratovao 1860. godine. I kod njih je obavezno služenje vojnog roka. Onda kažemo, ok, u zemljama koje ne drže do slobode i prava pojedinca. Tačno. U Severnoj Koreji vojska traje 10 godina. Ko završi fakultet? 5 godina, a ko završi tehnički fakultet? 3 godine. Recept nije loš. Recept nije loš, znači za razmišljanje. Međutim, i u Norveškoj, koja važi za zemlju sa najvišim standardom po pitanju individualnih prava, sloboda i svega, i tamo je obaveza služenja vojnog roka. Ili Austrija, koja važi za najkonforniju evropsku zemlju. Znači, kod njih je obaveza služenje vojnog roka. Ok, onda kažemo, ali u NATO paktu nema zemalja, uglavnom su to neke druge zemlje. A da, bilo bi tako kad bi Norveška, Danska, Finska, Estonija i Grčka bile van NATO pakta, ali to su članice NATO pakta u kojima je obaveza služenja vojnog roka potpuno masovna. Znači, ne postoji pravilo. Prosto je stvar tradicije, ideologije, datog trenutka. Ova zemlja trenutno ima problem. Problem je što se vojni kadar profesionalni osipa, jer može mnogo više da dobije na nekim poslovima negde napolje. I otvara se nešto što je bezbedonosna rupa. I sasvim izvesno da neka vojna obuka mora da se desi, jer ako nemate vojnu obuku, vi nemate rezervni sastav. Ova zemlja ima problem sa rezervnim sastavom. Ja mislim da nikada vojska više neće biti kakva je bila, što zbog granica, što zbog budžeta i svega, i da se mora naći neka mala mera gde stanovništvo treba da bude obučeno, a gde sa druge strane tempo života ne dozvoljava više tu vrstu komocije i distance da nekoga nema godinu dana i da on ne postoji.